Slobodan Đošev. Veteran, ja bih rekao stub, kada je u pitanju rad sa mlađim kategorijama. Još uvek si tu. Tebi je futbol u krvi, u venama. I imam utisak da ide na bolje. Ide na bolje, sigurno. To bi ti najbolje mogao da kažeš. Pa sigurno da ide. I sami vidite da imamo sve grupe su popunjene. Imamo mi, sad je Zlatanov preuzeo mladince, tu mu ja pomažem. Tako da, dok se ne stabilizuje, tu će ja biti još jedno izvesno vreme, onda odlazim u penziju zasluženu. Tako da je to naš program u ovom trenutku i mislim da ide sve na bolje. Nekada se išlo i po 9 i po 10 na utakmicu, sad će, nadam se, biti... Ne, popunjeni smo, znači 18 igrača idemo na put. Bravo. Tako da, i kvalitet nije loš, dolaze od ovdje deca, tako da sve... Ima lopte, ima opreme, imate još jedan... Pa lopte još malo treba nam da dopunimo lopte, ali ima. Biće, da ne, imate još jedan teren. Tamo. Imamo terene sve, znači i onaj poslednji teren je odličan, tako da uslovi radnici ima fantastično. Srećno. Hvala.